A da bi kaj kupio neku zemlju meni treba državna dozvola da bi sagradio toj zemlji kuću. Tako i njima treba državna dozvola da bi sagradili rudnik. I nemaju tada da vas slažu, smo mi sami to pristali. Tako je! I da se zahvalimo svim medijskim ličnostima, glumcima, koji su danas podržali ovo naše okupljanje, svim medijskim kućama koji su danas ovdje uz nas i pomno prenose što se ovdje dešava. A i ostali mediji koji su krenuli nama leđa, pobići se sa velikoj koristi, mi ih pozivamo da nas se vrate. Verujem da ste milion puta čuli od roditelja, baka, deka da ovo nije naša stvar, da smo mi veoma mladi. Ali ovo je itekako naša stvar. I želela bih da citiram iz dela Borba i pobjeda rada. Revolucija nije samo stvar velikih ljudi. Revolucija se dešava svakoga dana. Prava revolucija. Svima nama. Jer bili mladi ili stari, crni ili beli, u kog god Boga verovali, sudbina nas neće čekati iskrštenih ruku. Moramo da joj trčimo u susret. Zdravo. Evo, da li bi mogao nešto da nam kažeš o ovom protestu? Pa ovdje smo se okupili, evo, kao što vidite, omladina pretežna i htjeli smo da izjavimo naš stav mladih o trenutnoj situaciji u ovoj državi i želimo da kažemo da je nama stalo do ove države, naše budućnosti, javnog zdravlja i ne želimo da neki tamo strani investitori dolaze, iskopavaju naše rude i da kvare naše javno zdravlje. S tim želimo da pokažemo naš stav da ne želimo ovo iskopavanje i ne želimo dolazak tih stranih investitora u ovu državu. Bravo, svaka vam čast. A da li je ovaj protest znači samo danas ili imate u planu da izlazite? Danas u planu, vidjet ćemo za kasnije od znači to vidjet ćete, da li će biti nekih zahteva koji će usloviti... I moramo da naglasimo da naš protest nije političkog stava i ne želimo nikakve komentare da smo neki izmanipulisani. Tako, vi ste pametna omladina ove zemlje. Hvala mnogo i svaka čast. Zdravo. Dobar dan. Da li bi mogla nam se predstaviš? Mogla bih, ja sam Minja Đavnapić, učenica Čakovske gimnazije, 3. razred. Hvala. Mogli smo da čujemo tvoj divan govor. Hvala vam mnogo. Da li imaš još nešto da kažeš? Pa, htjela bih da samo na drugi način ponovim isto ono što sam rekla, to i mislim. Da ovo nije samo stvar ljudi od 40-50 godina, da je ovo itekako naša stvar, iako smo neki maloletni, zato što neki od nas žele da ostanu u ovoj zemlji, ali ne u ovoj državi. I htjela bih da kažem drugim drugarima koji nisu ovdje danas, koji su rekli da ih ovo ne zanima i da im kažem da ovo njih itekako zanima. Tako je, vaša budućnost je u pitanju. Da, naša budućnost je u pitanju. Svaka čast i hvala ti. Hvala vam mnogo.